Zdravo društvo i dobrodošli na moj kanal. Danas favoriti januara i februara i hoću da vam pokažem što sam to najviše koristila naravno ova 2 meseca, ali moj prvi favorit je hvala devojci koja je primetila u prošlom videu i ostavila komentar za moju kosu, jer ona jeste moj favorit na prvom mestu i hoću da podelim šta je to što je zaduženo za njen rast i oporavak. Ova druga trudnoća i dojenje me totalno uništilo, ja ne znam šta se tu desilo, ali kosa mi je bila u očajnom stanju. Meni je inače tanka, a još kad krene da opada u nenormalnim količinama, onda možete misliti horor. Mislim da se to i videlo po videima, a sad hvala Bogu vidi se i da je porasla i da je onako čupavija. Ne smeta mi samo neka raste, neka bude čupava koliko želi, ali se vidi po ovim zaliscima da je situacija jako, mislim, dobra, bolja, hvala Bogu, da kucam u drvo. Uglavnom, ono što sam ja koristila jednom nedeljno, isključila sam sva druga ulja, sve druge opcije, te za rast kose i slične stvari i samo jednom nedeljno kad znam da neću izlaziti iz kuće dugo, znači poenta je da satima to držim, mogu i da prespavam, ali onda da ne bi uprljala jastučnicu, peškir i legnem. Jeste ovo batana ulje za kosu. Nikad pre nisam čula za batana, niti sam se informisala, ali moja drugarica Anđela, koju pozdravljam ovom prilikom, kad je bila kod mene jedan dan, ja vidim njoj kosa baš porasla i lepa je i ja pitam od čega ti i ona kaže ja stavljam ovo ulje. Ona ga je bila poručila, ja mislim na Amazonu, košta nekih 10 eura i dugo traje, s obzirom da ja ostavljam jednom nedeljno već sigurno 2-3 meseca, meni je negde u decembru, mislim, ona to donela i pipetica je jako lepa i vrlo se lako nanosi proizvod. Nije onako gust kao recimo riciniusovo ulje, nego je baš onako da kažeš redak, retko je ulje i sa ovom pipetom lako se svuda nanese u koren i onda je lepo to umasiram. Na ostatak kose stavim neku masku koja će mi hidrirati i negovati. I što da vam kažem, meni miris ne smeta, što više jako mi se dopada, ulje nije skupo i koliko vidim stvarno, hvala milom Bogu, radi posao. I pored toga jedino što sam još, da kažeš, uključila da je novo i sigurno je pripomoglo, jesu ovi vitamini iz DM-a. Ja sam pakovanje bacila negde, ali uglavnom to su ovi DM-ovi vitamini i baš su namenjeni za kosu. Mislim da 3-4 ove table dobiju u kutiji i prejeftino je nekih 400-500 dinara košta. Tako da ovo zajedno nije preko 1500 dinara, a stvarno dugo traje i vidim rezultate. I hvala milom Bogu da je kosa krenula da se oporavlja jer je ono bilo stravično. Ja i ovako imam tanku kosu. Još kad krene da opada u nenormalnim količinama, nije mi bilo dobro. Moram priznati da sam se jako stresirala, ali hvala Bogu sve se vraća u normalu. I to sam htjela da podelim sa vama jer su to jedine 2 stvari koje sam ja promenila, sve drugo sam isključila. Vratila sam se na malo prirodnije šampone, tačnije na besulfate i to sam kao istraživala pripomaže, tako da eto. U prošlom videu ili pretprošlom, da, ono kad sam snimala drogerijske favorite, tu sam vam i pokazala onaj šampon, njega koristim i super mi je. Sad, random stvar, pre nego da krenemo na druge proizvode, ove naočare, znači od Ray-Bana, žute, možda nisu svačiji favorit, moje jesu i na trenerke ih nosim i na neke sređene varijante i najviše se hvatam za ove u poslednje vreme i prelagane su. Ja mislim da Ray-Ban naočare nema kome ne stoje, pogotovo ovaj oblik. Ne znam ni koji je ovo model u pitanju, ali ih obožavam. Ili su ovo klasično navijatorke, ja? Ne znam, uglavnom izgledaju ovako i sviđa mi se što su žute. E sad, što se nege lica tiče, najviše od onog hola korejskog što mi se dopalo jeste ovaj mist, ajde, fokusiraj se. Zašto ne želiš da se fokusiraš? Jeste ovaj mist za lice koji odbija fokus, a evo ga. Piše da je Royal White Truffle Serum. Dopada mi se miris i dopada mi se mist i dopada mi se što može pre šminke, posle šminke. Znači, bukvalno njega svuda nanesem. Prelepo miriše, lepo hrani kožu, osveži je i
to sam zaboravila da vam spomenem da mi je favorit, ali evo me. Znači, ovaj proizvod mi se najviše sviđa, piše da je vegan, ako nekog to zanima. Royal Intensive Serum. Vi znate da ja volim ove mistove i tako te stvari i one termalne vode i tome sve slično i ovo mi je stvarno bilo super i potrošila sam već pa skoro pola. Druga stvar jeste ovaj The Inky retinol. Mažem ga svako veče i nijedno mi nije iziritirao kožu. Brzo se upija, lagan je na licu, tako da, kažem, brzo se upija, možete odmah da nastavite sa kremom i to, jer ja nemam strpljenja da čekam sad 100.000 koraka, pa ovaj da upije 5 minuta, pa ovaj da upije 5 minuta, znači to sve ide brzo još kad imate decu, brzinom svetlosti. Zaista mi se dopada i cena mu je dobra, nepune 2000 dinara košta. Nikad u životu The Inky List brand niti čula, niti probala, ali me je ovaj retinol stvarno oduševio i sigurno ću ga opet kupiti. Koristim ga, kažem vam, svako veče i jako mi se dopada, tako da što se tiče nege, novi proizvodi koji mi se sviđaju su ova dva. Sad, što se tiče šminke, tu imamo proizvode koje sam koristila i za današnji video. To je ovako. Kodali bronzer. Ja ne znam ni koja je ovo nijansa i da li igde piše nijansa. A bilo je, znam da je bilo par kad sam kupovala, ali sad ovde na pakovanju ne piše. Uglavnom ovako izgleda. Tada mi je prodavačica rekla da može da se stavi i preko celog lica, međutim ja to ne radim. Kao što možete da vidite da prelep bronzani izgled, lepo utopli. Tako da je pravi bronzer, nije ono ni između kontura, nego baš jedna topla nijansa, lako se razmazuje, isto nije bio skup, nekih 20 eura. Obožavam ga, nema nikakav miris, ali mora da pomirišem. Uglavnom, eto, imam ga danas na licu, ja volim da stavim malo i u pregib, znači tu da su, pređem nos, obrazi i odličan mi je proizvod. I ono isto što imam, što se sija trenutno na mojim očima, malo tu, malo iznad usne, jeste Fenty Beauty ovaj highlighter, koji ja volim da koristim i u svrhu highlightera i kao senku za oči. Cognac Candy se zove, Diamond Bomb. Ovako izgleda i najbolje se nanosi prstima. Ne znam da li će se moći kamera lepo da uhvati kako sija, nadam se da, a možda i bolje ovako na pestu. I sad ću ja, da ne bi bacila ovaj proizvod, da ga opet dodam svuda. I jako dugo traje jer vam je potrebno vrlo malo proizvoda. Ja imam i rozikastu ovu nijansu i obožavam u iste svrhe. Sad da li želim malo rozikasti ten ili ovako malo bronzani. Više mi se u poslednje vreme dopada ovako kao bronzan izgled i bez maskare. Znači tako u poslednje vreme mi odgovara i više mi se sviđa za dnevnu varijantu. Znači samo stavim to, bronzer u pregib i bez maskare i super mi je. I lakše uveče skinem šminku, zato što koristim ovu maskaru, Panoramu od L'Oreala i odlična je, ali se malo teže skida, tako da eto. Da se ne bih bespotrebno mučila kad ne moram, znači idem bez maskare i tako mi se dopada, eto, to mi se dopada u poslednje vreme, kako mi oči i lice izgledaju prirodnije kao za dnevnu varijantu bez maskare, to je ono što sam htjela da kažem. Proizvod koji sam kupila negde u decembru i mislim da sam vam i snimala i pokazivala i koji je zamenio moj voljeni Charlotte Tilbury jeste od Rare Beauty ovaj puder za setovanje. Moja nijansa je Ivory. Ljudi, on je toliko lep. Ja volim da sa njim setujem, znači, T-zonu i da mi bude kao završni puder. Prelep. Znači, uopšte vam ne pravi onako dodatan sloj na koži da se vidi da imate previše, recimo, praškastih proizvoda, a lepo matira, drži mat šminku dugo sati, čak i kada je, recimo, vruće ili se snimate pa ste pod svetlom, kao ja pod svetlom snimam nešto, ne znam ja šta, ali kada upalite, verujte mi, ali kada upalim ova svetla i još dodatno ako upalim, recimo, ring light, zna da mi bude jako vruće, pogotovo kad se greje i to,
onda vam zato kažem, zato znam. Uglavnom, odlično drži šminku, prelepo koža izgleda, prelepo setuje. Čekajte da probam da vam pokažem sad, recimo, kako bi izgledalo. Znači, uzmem ovako i ne znam sad koliko će moći da se vidi, zato što sam se našminkala prije 2 sata, ali pogledajte. Lepo posvetli taj tu deo, nijansa mi je odlična i eto, matira, posvetli sasvim onoliko koliko treba, ništa vam ne napravi dodatan sloj i iskreno bolje mi je nego Charlotte za nijansu, zato njemu više pribegavam u poslednje vreme. Dobar je i Charlotte Tilbury, da se razumemo, ali ovo je sad trenutno na prvom mestu i moj favorit. I kad smo kod Rare Beauty, ima još jedna stvar koja mi se jako dopada od kad sam je kupila, a to je njen puder. Nisam iskreno puno očekivala od njega, tad je u Sephori bilo nekih, da li 30% na pudere i zato sam bila kupila ovo kao hajde da probam. Jako mi se dopala, samo sam ovde pogrešila nijansu, onako kad je baš zima i kad sam prebela kao duh, ajde odgovara mi, ali je tačno ona nijansa mog tena, a ja volim da bude za nijansu tamnija kako bi mi dalo života, ali to nadomestiš aj sa bronzerom i rumenilom. Uglavnom, uzela sam 180 W nijansu, trebala sam tamniju, iskreno, ali eto znam za drugi put, uglavnom i ove će se potrošiti, ima ovakav aplikator i vrlo je zgodno da se nanese na lice. Sviđa mi se što je lagan, ne opterećuje kožu, stoji ceo dan, nisam imala nikakvih problema, zaista za svakodnevno onako šminku jedan odličan puder, mislim ja ne znam od Rare Beauty brenda. Šta sve nisam probala, a da mi se ne sviđa. Ovo za setovanje i pripremu. Highlighter. Znači, njena kontura je jedna od najboljih. Njena rumenila, ona maskara. Selena Gomez, ja ne znam šta radi sa svojim brendom, ali radi pravu stvar. Svaka čast. I kad gledaš, recimo, na američkom sajtu Sephori, cene, brend je pristupačniji, znači po 20-30 dolara košta, ja mislim, stvari. Ako se ne varam, to možete naravno da izgooglate, ali eto, kod nas je malo sve skuplje, kao i uvek, ali eto, ako ste negde u inostranstvu ili čekate neka sniženja, zaista brend broj 1 morate probati, ako niste, jer ima odlične stvari. Mislim, ako ste zaluđenik za šminku kao ja, onda vam treba, ako niste, onda vam zaista ništa ne treba. Mislim, šta vam treba u životu? Treba vam zdravlje, sreća i to je jedino što vam treba. Ovo su sve drugo zezancije i zato smo ovde da pričamo o nekim ženskim stvarima i malo površnijim da kažeš, ali znamo svi šta je poenta. Da ne produbljujem. Razumeli ste me. Kombinacija na usnama. Art Deco olovka, 140 nijansa. Prelepa, nude, kremasta, ove olovke su me oduševile. Lip liner waterproof i jeste, ljudi, traje ceo dan na usnama, znači i da jedeš i da piješ, ona se neće maknuti. 140 je boja, prelepa, nju imam sad i sviđa mi se ovako malo tamnija kao kombinacija za poslednje vreme. I preko imam Charlotte Tilbury Carmine koji mi je u torbici, sad čekajte, sad ću da donesem. Tilbury Carmine Pillow Talk, znači to je ova jedna tamnija nijansa i to je ono što imam danas na usnama. Iako mi se dopada, pogotovo ovako uz ovu crnu haljenicu. I što se tiče šminke, to je to, da, jeste, mislim da je to što sam htjela da podelim sa vama, a inače, kupila sam bila preko neke Instagram stranice koju mi je drugarica poručila, ove 2 četkice i tu su cene pristupačnije. Sad, nadam se isto da je original, ona kaže da je original sve šminka, Charlotte Tilbury ova četkica, obožavam je za setovanje i tako je mekana i tako lepo ovde onako zađe i svuda tu za te zonu gde vam je potrebno i ova Hourglass, ovo obožavam za rumenilo, a ovu volim i za highlighter, možete da koristite za što god vam odgovara, prelepe i prekvalitetne, samo što me nervira, recimo ova što ima 2 nastavka, ja nju operem i tako je držim na peškiru. Ne znam uopšte kako bih je stvarno negde odlagala. Ako imate neku ideju, napišite mi jer ja sve držim u onim kao čašama. U ovim i stvarno, mislim,
dno se uvek prlja pa mi je glupo da spuštam ovako i onda se kvari i sama dlaka, ali... Eto, ako imate neku ideju kako bih mogla da je odlažem, vi mi ostavite komentar. I za kraj želim da podelim sa vama Omnija jastuk opet, zato što od 1. do 16. marta oni imaju 15% popusta na ceo njihov asortiman. Možete da iskoristite moj kod MilenaKR15 i sa njim ostvarujete popust na ceo njihov sajt, ali moj favorit je ovaj jastuk i ja i deca u poslednje vreme kako im nije dobro, pa prelaze kod nas, to jest Filip uvek spava kod nas u krevetu, njega ne može da isteraš, ali sad i Mata kako mu nije dobro pa izlazi iz kreveca, neće sam. I onda se mi tako svi zajedno zguramo i svi se smenjujemo, ali svi uživamo i lepo spavamo na ovom jastuku, pogotovo ja. I zaista vidim veliku razliku kada je otečenost u pitanju i kada su borice i vidim stvarno da mi se lice ne gužva, tako da sve preporuke. Ja ću vam ostaviti linkove dole i za ovaj jastuk i za njihov ceo sajt i opet ću vam napisati promo kod. I drugari, ja mislim da je to što se tiče ovog videa. Ako sam nešto zaboravila, ubacit ćemo to u nekim od vlogova i narednih videa. I za kraj, pre nego što prekinem ovaj video, pošto sam u prošlom videu napravila grešku, nisam vam ostavila kraj tog videa i niste videli kako stoje one farmerke. I hvala devojci koja mi je isto napisala bila komentar da ona to nije uradila. Ja nekako nemam naviku da proveravam lepo svoje videe, pogotovo što ih uveče editujem i montiram i 3 dana nije htelo da se izbaci i onda se napravio opšti haos. Nebitno, neću da vas davim. Sada ide kraj da možete da odgledate kako stoje farmerke. Hvala vam na gledanju i pre nego što se odjavite i pre nego što izađete, ja bih vas zamolila da se prijavite na moj kanal ako već niste. Ljubim vas i vidimo se u sledećem videu. Ćao! Što se tiče broja, ovo je 27, ali ja imam malo lufta, to će sa kaišem biti dobro, nadam se. Mislim i ovako su one komotne, mogu da se nose. Bolje bi mi možda bio broj manje, ali ovo je bio najmanji broj kad su ove farmerke u pitanju. Čekajte samo da uzmem kameru i da vas prebacim da možete lepše da vidite. Ovde se bolje vide farmerke. Meni se jako dopada dužina i što će se lepo obuća videti kad se obuje. Jako su udobne, kao što sam i mislila da će biti, zato što je Texas jako prijatan. Ali evo, da vam pokažem, ima malo ovde lufta, tako da sam, broj manje bi mi bile baš onako idealne, ali nije bio broj manje, ovo su broj 27. Jako mi se dopada boja Texasa, prelepa je i ovaj rad što ima po sebi. I eto, to je to što se tiče farmerki. Hvala vam na gledanju i pre nego što izađete, ja bih vas zamolila da se prijavite na moj kanal ako već niste. Ljubim vas i vidimo se u sledećem videu. Ćao!